Da li bi voljela da uskoro Luna stane na ludi kamen? Ne. Ja sam nju rodila u njenim godinama, ali ona definitivno nije taj tip. Mislim, možda su se granice pomerile, ja verujem da jesu. Ja sam se onako nekako najbolje osetila, jeli, posle 30. da kažem, u toj ulozi majke. Tada sam bila sigurna da znam šta radim. Do tada, veruj mi, da je sve bilo ono, imala je sreće Luna, što sam ja bila sa 21 godinu tako zrela, ono, i spremna na majčinstvo.